Dobro večer. Dozvolite mi da vas pozdravim i da izrazim zadovoljstvo što ste odlučili da ovo večer provedete sa našim gostima, sa uvaženim akademikom, profesorom dr. Miroslavom Pantićem, potpredsednikom Srpske akademije nauke i umetnosti i gospođom Vesnom Tešović, koji će nam govoriti o knjizi Slavoljuba Gacovića, Narodne pesme o Marku Kraljeviću, iz rukopisne zbirke Luke Evaldija Lucića. Na početku trećega milenijuma postoje ljudi koji se bore da ono što jeste naša nacionalna baština, i ne samo naša, nego ono što predstavlja kopču sa ostalim nacionalnim baštinama ovog prostora na kome obitavamo, zaista postoje, što su jako vredni, što im nije teško da istraju u vreme koje nije baš prijateljski nastrojeno knjizi i koji imaju toliko snage da, eto, učine sve što treba da jedna ovakva knjižica ugleda svetlo dana. Jer ovo što je gospodin Gačević rekao, to je jedan zapis o događaju u Splitu, kada je deljen taj Peksimit i kada je prišao jedan slepi čovek koga je vodila njegova unuka. I on je počeo da peva pesmu o Marku Kraljeviću. A kaže, tu pesmu su prihvatili svi iz publike jer su tu pesmu znali.